Ljudi moji džestevi, nama pa dobrodošli svi u GTA 5 trke Halloween padine, brzo reci oj, šta ljude sve očekuje, znači od 1. juna pa nadalje. Ludilo, ludilo. Kako ludilo budalo ma, jedna? Ljudi, došli od 1. znači juna, Šone tako i Impe kreću streamove GTA 5, bit će nagradnih igara, bit će svega tako, tako da preporučujem da kliknete link dole u deskripciji i da dođete na te streamove znači, od 1. Halo, prvog, tako je, tako je, Impadin i Šonadin streamuju pre brutalne GTA 5 trke, Death Runove, ma sve i svašta. Op, Impe, kakav je ovo sad trka budalo jedna? Šuti, ne znam, Šone, dobili smo ove kartinge, majmune, da što me ja, udari? Pa dobro, pazi, jao, Impe, halo! Imam osjećaj, evo ga motor, Impe. Upravo to sam pošao reći, imam osjećaj da ćemo dobiti neki motor. Jao, zašto imaš osjećaj, zašto si imao taj osjećaj, da me reci? Pa zašto sam vidio da se zove trka sa motorima? Aha, aj, ovo ti zapraći. Trka sa motorima, šut, to tako treba. A, Impe. A, evo i ja. Ne može, šta i ti, jesi i ti zapraću? Može, ja šta ne, viš da može. Može, jel? Aha, dobro, vidimo sam se, polako. Vidimo se. Ljudi, lajkujte video, pa sam nismo rekli. Lajkujte vi, slušajte. Ajmo da pobjedimo YouTube i algoritam i sve. Znači, ajmo na ovom videu da ima 20 miliona lajkova. Ajmo da kažemo YouTube, pojma nemaš ba da igraš ovu igricu. Yes, to je znači, to. Lajkujte lupte si, subscribe, lajkujte video i dođite opet, kažem, svi na trovo, zato što, braćo, slušajte me ovako. Znači, ovaj mjesec, mislim, ovaj što ide, šesti mjesec, ima da bude eliksira, ma dijel ćemo vam sve i svašta, vjerujte. Znači, nagradne igre. Tako je, znači, igrat sa nama GTA 5 trke, pa, tako da. Logično, logično, nemojte se zezat. Opa, Impe, de malo uspore, ako nije problem. Usporio. Impe, dobro. Ti se kod da si se zezno, se, ha? Malo, ako se to tako može da nazove. Ljudi, lajkujte video, brate moj, lajkenzi, bitenzi, klipenzi, legendo kralju. A, idemo sa pun gaz. O, jesam se zaletio. Šta je? Šta je, buraz? Šut, ludlo se dešava. I jao, ja sam se zajedno. Jel si tebe ovo desno? Jel moguće ovo, brate moj, samo mi objasni. Da li su ovo istine, ljudi moji? Juš dobar motor, Šon. Šta na zadnji? Evo ga. Oj, dobrog motorste. Dobro je te bila motorsta. Op, dem Impe malo zezni se negdje, molim te. Pa sad sam se bio zezno, ali šta, eto ti si bio zezno. Pa dobro, i ja sam se zezno, ali da se dogovorimo da si ti zezniš, da se ja ne zeznim. Jel može? A što nema? A, Impe, zajebao sam se. Šone! A. Vidi što nas zezna, čeka gore. Šuti, zezaj ili čeka, šta je reći? Jedno i drugo, pogledaj gore znači. Gdje gore, burazi, jao, au, Impe. Znaš šta se meni čini, buraz? Da smo mi zapravo tek krenuli ovu trku da igramo. Meni se čini da nismo ni krenuli kak treba. Pa i to, dobro se rekao. Tek ćemo gore da krenemo. Dobro se rekao, ali buraz, mene ovo ne ide nikako. Slušajte me ljudi, au, zezno sam se. Ne ide nikako, ja se uz planinu ne mogu popit, a kamo šta se reći? Zezno A, ne ser. Ja, znao sam, štut ništa me ne pita. Ljudi, ako slučajno ne završimo ovu trku, završit ćemo i na live-ovima od prvog. Tako je, znači od prvog, znači u 6.00, Šonadin, brate, svaki dan live, Impadin je u koliko stila, u 4.00. U 4.00, ali slušaj, Šone, hoćemo im reći iznenađenje. Ajde reci, mislio sam da ne kažem, ali hajde evo da kažemo, ljudi moji. Šone i Impe će upaliti jedan stream ranije, a to jeste 31. ljudi moji u 6 sati yes. Kreće, svi da ste došli. Jes, logično, znači to je specijalno za vas, razumiješ? Znači, specijalno za vas, da. Halo, Impe, ja ne mogu da vjerujem, buraz, mene ovo nikako ne ide. A ja se jedva popeo, brad. Buraz, ti se popeo, blago tebi, ja se još nisam ni popeo, buraz. Još ti se popeo. Halo, koji je checkpoint? Motora, kakav ja sam dobija mapu sam čovjek. Halo, 20 sam checkpoint. Ja 21. brate, pa ti pa stu! Pa tu sam ja, pa dobro je. Majmune, jedan pa majmunski, ja te čekam po majke. Pa ti si dosta loši od mene. To sam dosta loši. Tu i dosta loši, mislim, ništa bolji od mene, to sam htio da kažem. A, pa tako, opa. Tako, da. Opa, i ja. Dobio sam ja mahu, Šone, da iš, ja mahe, kako ubija. Opa, evo je, i ja. Ništa. Impe, šta je, brate? Pa što ne reče? Šta? Pa što ne reče da treba nas kakav onu ić? Konju pa jedan! Pa našla si očno slone jedan! A šut, nemoj me pi... I jao, Impe. Oj. Uspio sam! Oj. Šta je? Šut, ništa me ne pita, ovaj checkpoint daleko dobre, šanak. Dobre. Padni, molim te, padni. Eto mi idim iza tebe, nisam te dugo vidio. Nemoj, molim te, sad. E, pa sad ćeš ti zeznuti. Imam vas čak. Ti se nešto restartam. Pa morao sam, buraz, malo sam, razumiješ. Prvo sam mislio da neću uhvat checkpointa nikako. To, idemo! Opa, dobro. Nemoj ti srat, pa ćeš da vidiš kako boli ovaj stomak. Da, dobro, šuti, govno jedno znači, šta je ovo Impe? Au, kaki su ovo znakovi, Rocky?
Autobusi, autobusi. Kaki volan autobus? Znakovi majmune. Kroz autobuse ide majmune, kroz autobuse. Jo, ti već do otle došao. Šone, ovdje ako ne padnem, jao, znači nema gdje da padnem. Šuti, dobro, dobro, evo me, je spao, ajde, obraduj me. Obraduj me, buraz, ti kad padneš, ja sam prvi, razumiješ, to ti je to. Ja, to ne smijem da dopustim, ne. Moraš, vjeruj. Ne. Vjeruj, brat, u svoj, opa, lagano, bravo, Rocky. Jao, opa. Neće sve niko govorit kako ćeš ti igrat u igricu. Tako je, šta je ovo impe? Šta je ovo? Koji je, brat? Ovo, bura, znaš kak, ja ovo ako uspijem, prije svaka men čast. Opa. Dobro. Ajoj. Dobro, odlično. Ajoj, pao sam. Lažiš. Ahoooo. Pao sam, Impe. Jesam. Bogati. Impe, znaš dok li sam došao? Au, Impe, znaš šta je se desilo? Kroz vrata od autobus. Rukav mi se zaglavio i moj pao s motora. Rukav izgleda. Kako se rukav zaglavio? Ne znam, da bog da se on ustruo dva puta, a i ti s njim. Pa jel mogu ući ovo ljudi? Joj, majmune, da. Laže igrica, buraz. Znači, taman sam on auta prešao. Ti izbudalaš, vidi ovo, molim te. Molim te, ja ne mogu. Pao sam, evo, pao sam, ako ti šta znači. Padni opet, molim te, sam. Neću. Dobro, nisam još, nadam se da i neću. Dobro, odlično. O, pa ti stu odmah iza mene. Ne znam ja gdje sam, buraz. Ne smijem sada, padam, čovječe. Impe, čekaj, tako sam da iš checkpointa, razumiješ me. Znači, sve kad se zeznu, automatski bi reč kvitovu, ako me razumiješ. Bogati. Šut, neću reći dva puta, ne bilo stvarno. Joj, zna da će biti reč kvitova i na live-ovima jedna čekam. Odlično, pa jedna čekam, ljudi moji, pa ne smijete to propust, braćo moja. Znači, i bit će onim face to face trka, onih najluđih trka koji vi volite. Ja. Ko je, brat? Pa tu si! Pa tu sam. Pa tu si. Pa što ne govoriš? Pa govorim, buraz, govorim. Šone, moram ovako uspjeti. Molim te, Bože. Jel i ti to pokušaš tako? E, pokušavam, buraz. Tako mi je malo palo. Opa! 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 Zabalo! Aj! Šta je bilo? Je zamalo? Lajkujte video. Opa! Ne, brat, ništa, mora Impe ovo normalno da pokuša, ne. Probaj još jednom nakon. Neću neka, hvala. Probaj, buraz. Najmne, da ne vidi ga, vidi ga što skonto taktiku. Staje, gopa, jok, je ti, ja budala, jel? Skonto taktiku, ja. E, budalo, jedna. Ide malo gas naprijed, gasam. Ja sam, gde ti imali? Gas. Nemoj sad da gas, ako sad zagasam, tu će ti... Pa što se ne okreneš? Ne! Ja sad ću. Šuti, Impe. E, gde da se dogovorimo ovde da idemo polako, buraz. Šta tu urat? Hoćeš ti prvi, buraz. Molim te me, nemoj gurat. Pazi! Impe, nemoj mi taj pritisak, buraz, stvarat. Znači, ja motam i prije redi. Nemoj, Impe. Buraz, sad ako je pao. Ne! Ne! Bože, dragi, ne laži. To ti ti daje po. Ne laži, ajmo mi probat ovako još jednom. Ne, neće valjda. Može ovo, Impe, može ovo, buraz, sam ga nazad i malo ga zaglajdu, je. Ja mislim da ti uspijem. Ej, malo, može ovo, vjeruj mi. A pokušavao bi ja, aaaaj, konju ide. Uj, znam da te odbacio. Moram mu, buraz, može ovo, vjeruj mi. Gdje da probamo, vjeruj mi, buraz, samo ga nazad mi. Evo. Opa! Opa! Tu! Isto prašu. Nisam, Impe, Impe. Ne, buraz, ne mogu da vjerujem, buraz. Majmune, jedan majmunski koji ljudi moji, kakav masterizam, pa molim vas, hashtag Šone, prodole u komentarima. Želim da vidim 20.000 komentara za ovaj profesionalizam, pa ovo nema nigdje, kako sad? I majmune, jedan sretni. Pa je, marš majmune sretni, ja, ma halo, pa dobro, šut neka, Rocky, idemo, samo jako, samo hrabro, otkad Šonadin brat to nije rekao, pa da narode, pa da braćo, da li će to Impadin da dobije DNF pitanje, sad, sudeći po svemu, nadamo se da ne izraši nikakvih parkurova, jel to prešao? Nisam prešao, je odo ja na rikverc. Lažiš, nešto si mi sumnjiv, nešto si mu kao, šta je konju jedan? Evo idem na rikerc, ne mogu raditi što pokušam. Ali Impe, ti skriv, buraz. Ti si rekao ne i ja sam rekao ne i pal smo. Pa, jest. Pa ti skriv, razumiješ? Pa što sam ja kriv? Pa ti skriv, šuti, idemo po tu pobjedu, idemo po tu pobjedu, pada ljudi moji, molim vas, hashtag Šonadin Pro. Gdje si Impe, kako ide Rocky, jesi dobro?
Odbrojavanje je počelo sad. Već! Da, hvala lijepo, hvala lijepo. Nema vremena. Lajkujte video, ljudi, lajkujte video. Ma nema šansi. Lajkuj video, brate moj, Jesse, da vidim jesu praču. Ma nema teori. Ma nema fam. E tu padaš, tu ode, pobježe, pobježe. Mrš konjino jedna majmunska. Dobro, ovo je odlično, znači, ovo je odlično, halo, znači ljudi, od 1.6. u 6.00, znači nemojte, što ti je Božk, šta je ovo, kako su to krikovi? Lagano, masterski, znači, halo, braćo, dođite na naše live streamove, a to je to što se tiče ovog videa, ako to živa, like, share, subscribe, posjetite ovog majmunatina i to je to, poj.